Ko puca? Mi smo pucali gore na planini. Ne po vama. Dobro, dobro, mi smo kod crkve. Lako stižemo mi. Male. Recimo. Jeste neprijatelj. Luka, za groju. Slušam. Idem dok radim ja napač. Aj, vidimo se. Sreća radi. Evo, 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 evo. Ne pucaj. Ko je to? Šta radi? Radi te pekir. Avo, izvinjavam se. Ima majice pekir kaos. Šta radi? Ima je talibani. Izvinjavam se, pekir. A pucaj da me ubiješ sljedeći put, inače ću ja uzvratiti. Evo, evo, evo. Jes, čekaj samo da zamišljam. A čima ću ja? I imaš, pa kupi ovo, ovo ti je $50. Evra. Gde je ona kupija? Evo je zelena. 110 frekvenci. Si stavi 110. Yes. Luka, zgrana! Evo stižem ti ja u pojačanju da znaš. Šta će napadamo, Gvozdane? Isto na outpost. Čekaj, nećemo nos onaj grad. Moramo na outpost. Ali dosta je to. Pa to? Sa ove tančare baš. Pa ćemo malo kalošu tamo. Aha. Pa ćemo da im dođemo sa donje strane. Daži. Nemoj ono je bilo visoko. Da, da, da. Ne možemo, nemamo optike nikakve. Stavio vozilo. Da vidim kuda da priđe. Evo, sve su s desne, beži, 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 s desne su. Beži, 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 beži. Pa ti direktno. Izlazi, izlazi. Aaaa. Vrde, vrde, vrde. Zašao? Si živ? Evo me u kućicu ovde. Uđem, čekaj, stiski me. Gdje su ostali? Pojme ne. Pazi, pazi, nemoj provjerivati. Kako opasno bije. Dobro, vi čiste kućno vama, a mi smo... Aha. Levo od vas, dobro. Otvrno! Oni su na jugu, gledaj. Primljena. Zapad. Ugradio na brdu. E, imaš ih na brdu na 320, imaš ih iz outposta, vrati koji pucu. Si pogođen, Gvozdane? Ne, tamo nema ništa. Botovi su iza leđa nama na crkvi. Kažeš, na crkvi su? I
Ima ih na crkvi. Idemo ja i Aleksandar. Vrem ja. Izgleda je neko oko nas. Ja sam došao do ovdje, sam pod vatrom bio, mora se staviti. Helikopter. Opa! Vlata, ti je stvar mene. Ko je srušio heli, jebeno? Neko, neko. Se vi kod zidiće gore. Kiša je kod zidića gore. Sad ću ja sa kladom, nemoj da mi pobijete. Ako vidite popa, to sam ja. Da. Ovo je baš teško. Prate, imaš para za vozilo. Sad će dobiti. Ali ja ovo je baš brate, teško. Ma teško, brate, lik je sad prišao pored mene i ovako me gleda, rekao naš. Ma nema šans. Pa on tačno zna gdje se mi nalazimo. Upalno, ne znam što stajete. Ovo, ne. TSM, evo. Evo, kurci, imam ja 3SM. Sada, imam peške, brate, sad ću. Ideš pekša. Reći. Krenuo si na sever. Lijep dan za šetnje. A, ah, a, baš je lijep. Neko me zove, ali neko nas se javi. Ajde. Sada neko dođe po nas. Ali ima taksi. Prvo, krevo se. Vidi veš mašin. Kandi. To će biti deo u bojoj misiji jedan. To je upravio. Ima još na vružani tu ispod, ja su poskidali kod. Vixi, čujemo li se, Vixi. Čuješ li me? Važi, nego nemamo vozilo, da li ima neko od vas slobodan da dođe po nas? Nažalost, moje vozilo uništila. Ima tamo na putu. Okay, ima ti dolara putu ispred mene su jebani. Jer možeš da kupiš vozilo, možda ne? Ne mogu, nema para. Ima na putu. Ništa, idemo peške, ima tamo negdje na putu neki quad bike neko je ostavio, sad vidjet ćemo da li je operativan. Onda u gradu. Pek da odmar. Eno je crkva, pekša. Ha? Eno je ona crkva na kojoj su bruje i ove. Uff, to je baš daleko. Dobro, naći onaj kvad valjda tamo u gradu. Ajmo pro. Pacar, vidiš ovo što sa leve strane iz grada? Evo ga helikopter, gvozdene.
Luka sa Marka. Samo nekako. Evo ću biti da je neko vozilo. Aha, eno ga vozilo. Evo ga, evo vozilo. Pojedno. Iz naša vozane. Luka, Luka, Luka. Eee, stojim. Stani, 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 evo nas gore. Al to je samo za jedno. Sad ti je mesto za jedno, brad. Ne, vidi, samo dođi, samo dođi do nas. Ima tamo u gradu jedno vozilo ovaj, pa ćemo ga uzeti. Evo. Hoćeš da ideš ti ili ja po vozilo? Da dođem po tebe ili... Ajde, idi ti po meni. Ajde. Na putu je negdje. Čekaj. Ajde, pancer pack. Hodi. Idemo po to na oružanje, a? Stižem ja i peki groje uzor, smo vozilo, sad ćemo doći. Ako ne jozilo se to pisao, brat. Meni, meni. Gdje da dođem, groje? Dođi ovdje, ovaj, kod crkve. Okej. Okay. Ima dosta naoružanja, ovaj. Stižem, stižem. Možeš se lijepo primiti. Eto, raspenjamo se. Svi nam ide leće. Baš smo na crkve. Odit ćemo sinci. Čujem te, kvad. Evo nas. Gozdane, evo ti ovdje ima... Ima neko pikrao. Ima AK. Gozdane. Zasjeta. Evo ti tu dole. Gozdane. Alo, Aleksandar, vam je pao, ljudi. Ajde ti tu, jedan ima, kalaš. Razmišljam se da im uletim tamo, majke mi ti krv. Za krst. Čekaj mene, čekaj mene. Ja valim da uletim. Srećam, pogodili ga samo u glavu. Šta voliš, da? Veći. Šta? Radimo si, PR. Beki, si spreman za akciju? Ajde, ajde, ajde. Ja sam spreman da iskočim. Daj me tamo u bazu, šta me tu kuriš? Ajde. Tu, tu, da im ja odem gore. Da im ja posetim komandira. Hvala. Kako je stanje, groje? Dolazim do tebe. Evo, krpi mač. Koliko mu je krvi otišlo? Nije, ok. Samo uglavu ga pogodili srećom. Sreća pa ga pogodi uglavu.
Neki u tornju. Luka se penja u tornju. Ajde, ajde, čisto, čisto, čisto. Čisto je ugora. Čisto sve. Sad ja pojde bombu. Sve čisto. Sve. Beži, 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 beži. Uništen. Helikopter. Jebem u mater nemir plagova, ugluveo si me za sve. Aj, izvinjavam se. Imaš još jedna miška? Ne. Jebik. E, gađa na snajper. Ja sam kod ima, ja sam kod ima, nemojte gađati. Okej, okay, evo, prilazim ja. Gaći sam me bacio pekiš. Kako často. Što ti je upalio motor do? Sad ću pogasiti, čekaj. Beži, beži, beži. Gozan je spred vas, nemoj spucite. Beži. A, gotovo. Gozdane, evo ti još jedan M76. Evo, evo. U, živ sam. Ale. Ko bi rekao? Hoće snajper, Gozdane. Evo, imam i ovdje, samo municijom treba. Samo sam nogu slamio. Zvuka za groju. Slušam. Brojim. 5 Apacha, 7 helikoptera transportnih i još 3 aviona na Seaportu. Oh, nice! Eto me groje, jel tu taj? Treba mi municija malo. E pa municije nema. Jesi živ, Pekiš? Jesam, jesam, evo, samo da se... Ale, samo živ je Peki umro. Živ je Peki umro nije dok je Srpsko i Srbija. Tako je, tako Des. Je. Ne može nam niko ništa. I daj municije. Čekaj, ovo ću da vidim šta je. Titova štafeta. Sorry, nekoga sam pogodio ja. Iskorišćen. Ko puca? Mi smo pucali gore na planini. Dobro, dobro, mi smo kod crkve. Loki, stižemo mi. Male. Ko? Reci u redu. Gde ste, neprijatelj? Loki, za grojom. Slušam. Idem dok radim ja napač. Aj, vidimo se. Srećan rad. Evo, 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 evo. Pucaj! Ko je to? Šta radite? Šta radite Peki bre? Avo, izvinjavam se. Nemojte da ima majicu kaj krkava, šta radi? Vidio je Taliban. Ja. Izvinjavam se, čekaj. A pucaj da me ubiješ sljedeći put, inače ću ja uzvratit. Evo, evo, krpi, krpi Peki. Krpi Peki, krpi Peki. I ga nisam vidio. Bitno Peki da si ponao dobru pušku. Sreća pa ti noge ne polomi. Ima, ima još oko nas, ima još oko nas. A sreća, brate, a znači što je najgore od svega ti gledaš u mene i pucaš me. Ali brate, javi se.
Pa javi se, vidiš da sam u ovoj majici kakvih rukava. Ajde, ajde. Pa nemamo nikada, gledam, idemo. Biće dobro. Čekaj, čekaj. Ti si opet u tebi. Ja imam vremena da gledam. Ovo je bio život. Dosta kravi sveće, da, čuo sam kako spiš. Hop. Sad broj ovaj je tvoj. Da li ima neko ispod, ispod ovaj outposta? Od naših. Zašto kutiju niste natovarili na outpostu? Kjer pao, kjer pao. Samo smo zauzeli. Zašto nisi pozatovali onu kutiju? Evo krećem, krećem, krećem. Pere. Ovaj, ja sam pokrio im odatle, idem da natovarim kutiju. Ja krenuo vama da pomognem. Čekaj. Idemo gozano da natovarimo kutiju. Aj gas. Tamo je malo sjeban krade, znate. Polako grujem, emodiziram, ajde. Ajde. Šti? Idemo da im pomognemo. Idite, bravo. Ajde, stvari, molim vam sve tamo, neko nije sami to reći. Ima neprijatelj ovdje. Koji ima tornu sve? Drži se. Sljedeći levo. Mora da je velika ulica, ona je... glavna ulica, stvari. Ko je to tu vozio? Če to ne je, je to? Skač. Treba guma da se zameni, sad ću da vidim. Sad puške, šta ćeš? Ali meni, da kada je to to. Da parkiram. Pešte da ne izbagujete. Može. Prijat, ti mene ako ne ubiješ do kraja večer, znači ništa nisu radio. Otišao sam gore u, u ovaj outpost. Ima gore gozden onaj statični mitriljez, evo ga i jedan dole. Ajde, već ti. Sad ću da vidim nas. Ajde, ček sam da pokupim još onog tamo. Nemaj hladi, još gubiš se vidim. Njemu je oprema. Ja sam gore na outpostu. Ima ovdje gore jedan PKM i ima, ima Kalašnikov. Ovo nema mesta više. Koga ste odgazio, gruje? Nikog. Jesi siguran? Pa ja ne vozim ništa. Mi idemo s kalama, kladovima. Kako bre? Pa nije, Aleksandar je otišao kamionom. Aha, Aleksandre. To kladovima vi dolazite, jel? Stanite, stanite, da, mi. Ja sam tornio smatram. Ko nema pušku, nek se popenje gore na vrh, ima PKM. Ajmo ove resurse da uzmemo, tu su nas strane odmah blizu i bije. Evo našim kvadovima ono što smo popakovali. A dao sam, dao sam njima, a odlično mi tam četak. Ajmo na ražicu se. Ja, hvala. Čekaj, gruje, vidim i ja, samo siđem. Ček. Tek i ovo da sipam, gruje, daj mi ovo.
Teraj. Čekaj samo. Ej, Gvozdene! Gdje tu na imaju ovaj slobodan pekiš? Ajde, ajde. Ne sad za pušku, vrat. No da idem, gdje su? Severo Isičuk. Može, Grujo. A može Đoko, idem desam. Samo pravo da izbijemo desno na glavni put. Ćemo kavalu da napadamo. Ne, levo, ne levo, opop. Aha, ovo je resurs. Tamo, tamo na glavni put, da izbijemo desno. Dobro, tu nema pomoć. Kako je ono vozilo na putu oklop? To vozilo je prazno, hojereno je, fali mu jedna guma. A nema u inventoriju. Aha. Ovo naš? Daj ubijemo, da, ubij ove. Koči se, daj da ubijemo ove, uzmemo ovaj... gumu. I ja jednog helikopter. U dobro, da, ali, oni se, to se bi ove dve frakcije. Aaa, super, super. Ako, ako. Skrle, vraćaj se vama na vozilo, ajde. I mi da im priđemo odavde. Prilazimo dalje, ja autostu. Mi smo otišli na resurse. Eto. Jesi ih pobio? Ne. Polako onda. Da, ajmo ovde do ovih stena iznad, oni su ispod sigurno da im zbacao bombe. Jesu, evo su ispred vas. 50 metara. Od tog crvenog kontejnera. Njih dvojica. Spremio sam bombu. Ide bomba. Ubijeni. Nije, ima još jedan. Gotov. Ima neki u crnom modelu, čuči sam. Još jedan, desni sami kontejnera. Ima jedan u crnom modelu, ne znam da... mislim da nema pušku. Ubijenje, uvaće da se oparimo ovde. Spuštili su talci, ono, bili su talci. Ah, veš mašine. Gure, ostavio sam ti ovde jedan okvir. Imaš ovde veš mašinu, Pixi. Ako ti treba. A, bila tehnika, a? A? Ajde, pokupim to, nosim... U kvad, da trpaj na kvad. Uuu, vidiš to. Upite u munci. Uuu, ček. Spustite kvadove dola, ne možete da spustite ovo natra. Ima tu kamion. Ima kamion ovdje ljudi. Aj, nemaj nešto. Ima PKP. Kvadi kalaš. Dere mere. Hoće li ti kadovi? Ne, dolazi kamion. Čekaj bre. Okej, može, to je još bolje. Onda ćemo da stavimo neku munici. Gaz. A neko je uđiš s kamionom, brate. Aj, kamion će da otere ga ovde, pa ja da pakujem ovo. Ajde. Kako da ne jedan izvedi? Idem gore, pohvat. Koč. Čekaj da nam napatimo bilo tehniku, pa idemo rad. Hehehe.
onaj ko ima ovaj za loot, nek pakuje. Imate unutra jednog, čekaj. Približi mi kamion. E, kamion, dođi vamo, Rickverc, imamo još trojicu ovdje. Aj, uzmite u kvadu, već stavite. Aj, daj kvadu. Jel' dosta? Nikad nije dosta. Mislim, je dosta blizu. Mislim se zapada nešto. Kladovi se vraćaju na bazu. Nisi u... Ajde kod mene. A tu nam je... Ajde, prvo ih kod njega, ajde. Prvo je bilo gdje. Ko je ovaj što stoji, što sedi ovdje? Da scroll pa upade. Evo sad, tu ide. Ajmo. Ajmo, svi u bazu. Peki, sedim, peki. Drži se, dobro se veži. Držim se. Može. Držim ko pas ježa. Lukas, čujemo. Nektor je pozdrav. Dođemo u bazu, unloadujemo skladove i teramo nazad. Idete u pogrešnom smjeru svi. Nisam ni gledao. Svi skladove na... kontra. Trebamo na jug. Na jug. Da, na jug. Tako je. Javit ću vam ja kada skrenete levo, znači bit ćete samo pravo. Mi smo najgorši. Ljudi, kad je pol kvara. Sledeći levo. Meni juga, tebi džip. Momci, mi idemo na resurse, vamo na istoku. Vi idite, ostavite kvadove šta ima. Mi idemo da ih stvorimo, popravimo i dolazimo sa vama. A čekaj, su resursi naši gruje? Gvozdene? Da. Ne, idemo na istok. Resursi su zauzeti. A ovi drugi resursi? Da. Peki, čujemo? Čujemo. Da. A sad ima Oskar. Garbage clean, molim te. Jasno. Čim dođemo u bazu. Pazite da se su... Alo, bre, manijaci! Sledeći levo. Možete voziti trakom. E, pobedi, vrati, stani s auto, vrati se nazad. Šta je? Jel imaš gumu rezervnu? Za... O, auto je sjepan, tako da ne moram. Aj, provjeri ako imaš gumu, brate, rezervnu, popravimo ovo vozilo sa mitraljezom. E, ima toolkit. Guma nam samo treba. Ima gumu rezervnu. A koliko fali na tom, sam puškom i to ljesom? Znaš da istovariš? Ko, čekaj, više da se na skladu imamo, svi znate da istovarite sklad u kutiju. Na scrolli... Znači idete na scrolli, da, transfer vehicle, cargo to vamo box. Ako ne, sačekajte mene u bazi, ja ću popravimo u vozilo.
Ili imaš ti toolkit? Ima ovdje, imaš u ovom belu. Daj mi to vam. E, ti se sve ne hladam, dođi vama. Prokinuo dizel. Tere ga baš. Skrle, idemo mi. Ajde, svi kladovi u bazu. Kud ideš, kik? Ajde, ko hoće da pomognem ovim, pa ovim. Pa treba sve prvo da vratimo u bazu, da ako ćemo dalje. Ajde, pratim vas ja. A probajte fast travel, ne može. Pa vi baš iziđate tu fabriku, a? Dan za plažu. Da nije lepo ovo more. Ajajaj. Da plaknemo noge malo. Znaš da si uplavio. Evo te se odnošiti bas. Tek jednom da otplivam sam. Da otplivaš malo, a? Samo dok oni dođu. Ajmo, nazad. Samo jedan krug. Eto, iskoristili smo da. Da nismo džabe došli. To je braćo. Evo ga. Može neko da istovari ovo iz kvada? Rado. Rado. Istovareno. Eto. I garbage clean. To ti radiš. Što ja? Pa ti si komandir. Ypsilon, komander, garbage clean. Da, da, sad je sve nestalo. Pogledaj kako FPS odmah skočio, 60, ih miline. Da sam vam bio ranije tu. E ljudi, pošto ja napuštam, gde da stavim pušku? Na rame. Odeš, čekaj, evo ti ovde. Dođi ovde bre. Čekaj. Pixi. Imaš onu tablu kao pa save, tako to ću ja da. E, vidi. Ovde, a? Da, game option. Game option, i onda game option, save. To je to. I samo to, first instance save, to je to.